Gospodine Petroviću, sticaj brojnih okolnosti doprino je ili uticao je da vaša ekipa koja je slovila tokom ovog prvenstva za jedan ozbiljan tim koji je bio pravi rival svima, da se nažalost nađete u situaciji da razmišljate o ostanku. Samo pre nekoliko kola to nam nije padalo na um, čak smo razmišljali kako da stignemo bliže vrhu. Međutim, brojne povrede, bolesti i sve to uticalo je na poslednji rezultat. Tako da je ovaj meč protiv Napretka, pa ne bih rekao odlučujući, ali podiže krila ukoliko se pobedi i pravi prostor za ipak sigurniji i mirniji igra. Jeste sigurno da je tako. U principu, sve vreme taj naš položaj na tabeli bio nekako prividan, kako da kažem. Mi smo i sada, kada se uzmu u odnos utakmica na strani kod kuće, praktično na nuli, i u prednosti sigurno na svim ostalim ekipama koje se bore za opstanak, koje trenutno ima isti broj bodova sa nama. Sad ostaje to da sutra je utakmica koja nam je stvarno mnogo bitna i gde ako bi pobedili stvarno ulazimo u neke mirnije vode. S te strane nadam se da ćemo biti motivisani kako treba da budemo, nadam se da će igrači prepoznati tu situaciju, oni su više puta i ove godine pokazali karakter kada je bilo potrebno. I ja mislim da ulazimo spremni s te strane utakmicu. Što tiče neke fizičke pripreme, taktičke, nismo mesto bili mogućnosti, pretjerano se spremamo svih ovih nedelja, jednostavno nemamo dovoljno na broju, ali kažem, ovo su utakmice gde nema jednostavno traženja alibija, gde nema priče, nisam trenirao, jesam trenirao, bolestan sam, nisam bolestan, ovaj ne igra. Jednostavno, kada izađemo na teren i njih je pet i nas je pet i moramo da budemo bolji. Upravo to, ja sada prebrojavam koliko vas ima na ovom treningu, ipak nešto više u odnosu na ove ranije treninge. Pa nije, osmorica smo trenutno na treningu, isticam okolnosti, Pendić ima neki ispit na fakultetu baš danas u ovo vreme, Marko Nikolić isto tako ima neke privatne obaveze neodložene, nije prijatno kada u petak imate 8 igrača na treningu, kada bi trebalo neke taktičke stvari možda da se uigravaju, ali kažem, činjenica da se ekipe međusobno dobro poznaju, da nema tu neke preterane taktike, kako da kažem. Bitna je želja, volja, energija koja će sutra da se utroši i mislim da će to da odluči utakmicu. Vidim Vladislava Stanisavljevića da radi. Pa on je tu, trčkarao juče, trčkarat će malo i danas, sutra ćemo vidjeti kad se zagreje kako će to da izgleda. Ja da budem iskren, nisam nešto ubeđen u njegov neki učinak sutra, iz prostog razloga što on 20 dana nije potrčao. On sigurno ima želju i htenje da sutra pomogne i sigurno će biti u sastavu. Sada vidjet ćemo, kažem, posle tog zagrevanja kako će to da izgleda. Napredak je specifična ekipa. Oni se znaju međusobno, dugo igraju zajedno, imaju iskusni igrače, imaju nekoliko igrača koji kad nameste ruku su veoma opasni, idu preko 30 koševa. Pa jeste, u principu njihov najveći kvalitet je što tu od njih možda sad osmorice, devetorice koji igraju, šestorica su već četvrtu godinu zajedno i to je stvarno jedan veliki kvalitet, poznaju su dušu. Malo su se, da kažem, trgli posle promjene trenera koja je usledila, ja mislim, vredno 6-7 kola posle poraza od Morave kod kuće. I jednom su u dobrom raspoloženju, sigurno je, kažem, pojačali su se, da kažem, i u stručnom štabu, ona je, mislim, jedina ekipa u ligi koja je dovela iz sportskog direktora, sada na klupi sedi legendarni košarkaš Slađan Stojković iz Aleksinca, rade, imaju ovako puno logističkih stvari na svim poljima, znaju da su u velikom problemu što se rezultata tiče i dalje i da im opstanak visi. Sigurno će doći maksimalno spremni ovde na svim poljima, nadam se da ćemo im se mi odupreti. Neka je sa srećom, nadam se da će hala biti prepuna. Pa ja se nadam, ovo priliko bi opet pozvao navijače da dođu i da nam budu sutra 6 igrača.